Da, evo nas opet u studiju emisije za Beograd. Ja ću naravno napomenuti da je trenutna temperatura u glavnom gradu, pretpostavljam da to sve zanima one, da to zanima sve one koji planiraju da napuste svoje domove. Trenutna temperatura je 7 stepeni, tako da obucite se u skladu sa tim. Nastavljamo dalje. Meni se pridružila moja naredna gošća. U pitanju je Marijana Rajić. Ona je napisala jednu divnu knjigu o kojoj smo već govorili, a sada najavljujemo jednu čudnovatu promociju koja će biti održana upravo na temu ove knjige. Marijana, dobar dan i dobrodošla. Dobar dan, hvala, bolje vas našla i hvala na pozivu. Kako si, jesi li dobro? Jesam, jesam. Ja ti ideš iz pravca Pančeva, ja moram da kažem da je ovaj jeste, u gradu haos. Uživo izveštaj, možemo reći. Izveštaj sa mosta. Znači, velika je gužva. Ko negde ide, a žuri, neka odredi neko vreme mimo onog nekog uobičajenog, mada sad više u Beogradu i nema nekog određenog vremena. Od tačke A do tačke B vam uvek treba onoliko koliko vam treba da stignete. Tako da, od Pančeva do, evo, do ovde, do vaše kuće, nekih 65 minuta. 65 tako minuta. Tako je, preko Pančevačkog mosta, tako skak ne znam Miloša, pala je kiša, a to znači znamo svi šta, tako da, to znači kolaps. Maksimalna pažnja, ne kuckajte i samo strpljivo. I telefon, molim vas, sklonite od sebe. No, da popričamo i o onako malo lepšim stvarima. Marijana, ja ću biti onako slobodna da kažem da si prošli put kada si bila kod mene u gostima, meni poklonila knjigu, ja sam to isto veče knjigu pročitala i poslala ti neke svoje impresije sa njom u vezi. I zaista je knjiga koja je drugačija, koja ima dušu i koja je na mene ostavila neki poseban utisak. Obzirom na to da govorimo o poeziji i da smo pričale o tome prošli put koliko poezija jeste popularna, nije popularna u današnje vreme. Prošlo je neko vreme, ljudi su knjigu pročitali, šta kažu drugi? Evo, ja sam rekla šta sam rekla ja. Šta kažu drugi? Najprve da ti zahvalim i ovako, ja sam ti zahvalila u toj našoj prepisci koju smo imali posle toga. Bila sam stvarno prijatno iznenađena. Ja sam neko ko misli da ne možeš olako primiti pohvalu bez kazne, tako da kažem, ali moram da priznam da je lepo. Moram da priznam da je jedan utisak koji je prisutan taj da je knjiga ostavila neki uticaj na ljude koji je prvenstveno emotivan. I onda sa te strane mogu reći da je neka moja želja i neki moj plan, ako tako mogu da kažem, potpuno ispunjen. Jer pored toga što je ova zbirka poezije moj unutrašnji krik, tako da kažem, odnosno ta neka moja emotivna lična karta, kako je profesor Ratko Božović, urednik izdanja, nazvao, ona je i moj glasni bunt protiv svega ovoga što je oko nas. Znači, moj neki bunt i protiv petardi, i protiv nasilja, i pored toga što nam taj model potrošačkog društva i te tržišne jurnjave za svim i svačim nameće da se odaljimo, da se otuđimo od sebe i da nikako ne gledamo unutra, moja želja bila je upravo to, da se ljudi posle čitanja bar na neki trenutak zamisle i da kažu, čekaj, gde sam ja, gde su moje emocije, zašto je danas sramota reći da voliš, zašto je sramota reći da je ljubav nešto što bi trebalo da bude non stop tu oko nas, a mi bežimo od nje i zbog toga što nam, eto kažem, nameću da nemamo vremena, što smo u tom nekom stresu koji je svugde oko nas. Evo, stres je živa emisija, stres je vožnja kroz grad, stres je, čini mi se, samo jutro kada vam zazvoni taj neki sat ili telefon i kad krećete u neki dan koji treba da preživite, da egzistencijalno sebi obezbedite ono što morate, sve je jedan veliki stres i tu zaista vrlo malo ponestaje i mesta i vremena, malo ostaje u stvari vremena za ono što smo mi iznutra. Dakle, meni je najvažnije to da neko ko pročita knjigu se javi ili eto kaže nekom, pa ja onda tu poruku dobijem, ona dođe do mene i kaže, ej, ovo je baš emotivno, ili smejao sam se, ili plakao sam se. To znači da je, čini mi se, taj neki put, ipak dobar isprav. Ja sam se više negde, onako, više su me dotakle ti neki momenti putovanja autobusom. Zaboravili smo tako kako izgleda kada si u nekoga istinski zaljubljen, pa te ne mrzi, ali tako nema veze da li je kod sajma gužva i da li ćeš čekati sat vremena. Mislim da su se te neke vrednosti izgubile i da ova knjiga upravo onako vraća u te neke prave stvari, da tako kažem, obzirom na to da smo okruženi. Drago mi ako tako misliš, jer upravo je to i neka poenta, eto kažem, od koje nas nekako način života. Je to bunt neki, Marijana, protiv, da. Svakako je bunt, mogu čak i reći da je hrabrost, jer stvara se neka atmosfera da ako govorite iskreno sebi, vi ste slabi. Da. Sve prisutno i po društvenim mrežama i ovako u razgovoru, taj neki trend čini mi se veštačke sreće. Sad treba svi da napišemo kako smo sjajni, kako smo divni, kako smo se lepo našminkali, kako smo se lepo obukli i kako smo
srećni sijamo i da to pokažemo drugima. A šta je unutra, šta je sa druge strane, to oni koji imaju hrabrosti da sagledaju u nekom trenutku, možda kad legnu uveče pre spavanje, imaju hrabrosti da po tome malo pročeprkaju, a velika većina, nažalost, čak ni to nema. I onda jednog trenutka, to je sled okolnosti koji je veštački, koji negde mora da eksplodira, a kada eksplodira, to onda nikada nije dobar način, jer bilo kakvo suzbijanje bilo čega, posebno emocija, je potpuno pogrešno. A je li postoji neki deo sebe u koji nisi želela da pročeprkaš? Jo, pa sigurno postoji. Svesno ili nesvesno? Svakodnevni život i svakodnevno udisanje vazduha jeste ta borba. Smem li ili ne smem, hoću li ili neću. Na kraju krajeva na ramenima su nam uvek i đavo i anđeo. Pa osluškujemo i ratujemo i sa jednim i sa drugim. Ovo je dobar put da krenem, pa vidjet ćemo dokle će da dovede. A dve godine, je li tako, su otprilike ovde, ukoliko sam dobro razumela? Jeste, dve godine je bio taj čudovišni period mog života koji je iznedrio te neke pesme. Mogu da kažem da sa novima ne ide tako lako, zato što nemam potrebu niti nameru da pišem po narudžbi. Dakle, trenutno se ne dešava ništa što me na taj način inspiriše i novih pesama za sada nema. Dobro, kada bude bilo nešto onako interesantno u životu na nekom planu, pretpostavljam da će... Pa vidjet ćemo, najvažnije je da je iskreno, najvažnije je da je autentično i najvažnije je da se proživi. Sve što je fingiranje je na kratke staze i definitivno nije dobar put. Vrlo jasno. Promocije kada i gde? Da onako pozovemo se... Promocije je 19. januara, to je dakle ovaj naredni utorak, 19 časova, Gradska biblioteka, Odeljenje umetnosti i probaću da to učinim jednim neobičnim događajem, da ne kažem čudovišnim, u skladu sa temom, ali moram da priznam da imam mali otpor prema promocijama koje se onda pretvore u neke beskonačne diskusije, neko sedenje za nekim stolovima, pa se onda posle toga još nešto iza meze i popije i tako dalje. Ja imam lagani otpor prema tome. Daću sve od sebe da na toj promociji delo bude ono koje će da govori. Dakle, pustit ćemo pesme i pustit ćemo muziku da oni idu ispred nas, između nas kao jedinki, ispred onih o kojima treba govoriti. Mislim da je generalno delo koje treba da govori o svakome od nas. Ono što će također biti zanimljivo, naravno da ću imati backup, jedan muzički, koji je ujedno i moj životni backup i vrlo sam srećna zbog toga. Moji prijatelji i moji životni saborci iz Nevenih beba će biti tu da muzikom oboje taj događaj. Naratorka će biti Vanja Milačić. Ja ću se trudite da se što manje pojavljujem. Da, eto, kažem, velika mi je i najveća mi je želja, u stvari, da pesme govore, a stihove će govoriti eminentna imena glumačke scene, neki od njih će biti prisutni uživo, a neki smo snimili, pa će oni sa projekcijom platno govoriti, mislim da je to prosto fair da se kaže. Stihove iz zbirke će govoriti Cvijeta Mesić, Nada Šargin, Ljubomir Bandović, na moje veliko zadovoljstvo, Vesna Stanković, dakle, onako jedna mila ekipa ljudi, tako da kažem, bit će zanimljivo čuti i vidjeti na koji način su oni to doživjeli. Naravno, meni će biti posebno zanimljivo da vidim način na koji će moji prijatelji koji su pročitali zbirku, neki čak bili sve vreme tu dok je ona nastajala, kako je ona na njih uticala vremenom. Dakle, kako je sada doživljavaju i kroz to što im te stihove govori neko drugi. Naravno, bit će mi zanimljivo i to da neki ljudi koji nisu bili u prilici da se upoznaju sa zbirkom, to učine na licu mesta. Moram samo da kažem da je autorka ilustracija u zbirci Ana Živković, mlada likovna umetnica iz Beograda, i mi ćemo posle promocije napraviti jednu humanitarnu aukciju ilustracija, odnosno crteža. Inače, kompletan prihod prodaje knjiga i ilustracija ćemo donirati nekome za koga u tom trenutku je to procenimo da je potrebno. Možda nekom talentovanom detetu koje sebi ne može da priušti, možda nema topli roditeljski dom ili tako nešto. Eto, ja uvijek volim da svaki događaj ima i humanitarnu konotaciju. Pre svega jedna zdrava priča i to se svakako vidi i oni koji su pročitali, oni koji će pročitati, shvatit će da je to upravo to. Marijana, meni ostaje ti se zahvalim što si odvojila vrijeme za emisiju za Beograd i nadam se da ćemo se viđati i verujem da ćeš pronaći novu inspiraciju u sebi, da ću kroz neko vreme da ćemo pričati i o nekoj novoj knjizi i zaista ti želim sve najbolje u 2016. godini, onako da bude bolje nego 2015. Hvala, ja uzvraćam najlepšim željama. Naravno, meni je 2015. bila sasvim sjajna. 2016. je počela velikim iskušenjima, ali to je također život i to je nešto sa čim treba da svakako idemo dalje. Naravno, pozivam te da dođeš, pozivam sve svoje prijatelje sa naše televizije da dođu, da se malo družimo, dakle ne zovem vas profesionalno da nešto tamo snimate, nego prosto da eto prijateljski i emotivno podelimo te neke emocije kojih, eto, možda i time da završimo je svakako, složit ćemo se oko nas malo danas.